Da se takmičim protiv svojih pasa, ko može da pojede cijelo pile brže. Ali prvo, hajde malo da potrošim energije, malo da mi trebaju ti proteini, to silno meso. Šeta s moje džuce, pogledajte like kako se sklučuje, toliko smrzali i krapalje. Ugo, prehladio sam se, bio sam 5 minuta napolje, toliko je hlada, ja ne znam šta je ovo. Duva vetar, minus, znači ja ne znam šta je ovo. Gledaš napolje, jedno lep sunčan dan, nikad ne bih rekao da je hladno. Ja znam da ovaj DS video nije neka najgenijalnija DS video. Ne znam, ja sam jako uzbuđen, jako mi je smešno. Glupa ideja, takmičen se proti Kjera, ko će brže pojesti piletinu, ali s druge strane... Welcome to my party, we're just getting started, a life is a dream. Loš sam. Da li bukvalno plačete kad god izađete napolje? Želite samo da igrate neke igrice da vam prođe vrijeme? Imam odličnu igricu za vas, ljudi. Dice Dreams je naša nova omiljena igrica. Ovo je igrica koju ste možda već čuli da god se ja pričam, to je Dice Dreams, oni su sponsor ovog videa. Brutalna igrica, besplatna igrica, hajde vam kažem nešto o njoj. Kakav soundtrack. Ja sam započeo novi account, da vam pokažem kako izgleda početak. Počinješ sa time da gradiš svoje kraljevstvo. Meni je neko uništio. Ne, veze, možda popraviš, bata, nije kraj. Koga napadaš to? Napadam neku ženu. Napadaš ženu, nego njenu kraljevstvo. Ajde, bata, ti možeš sad ovo da popraviš Gocu. Da. To, sve sam je ukrala. Sve? Puta dva. U 22.000 sam je ukrala. Goca treba da popravi svoje kraljevstvo, ali isto tako imate mnogo kraljevstva koje možete da napravite. Što više napravite kraljevstvo, to ono postoje sve kreativnije i kreativnije i vi napredujete. Sad mi je cilj da stignem do City of Love. Jako mi zanim kako izgleda dizajn ovog grada. Želim na Sparta. Ja nisam ni znao da ima ovo. This is Sparta. Znači možete da napadate tuđa kraljevstva, da krajete iz njih. Da niko nije krao od mene, ste čuli. Isto tako možete i napasti druga kraljevstva. Imate link u opisu videa preko kojeg možete skinjeti igricu. Igrica je potpuno besplatna. Hajde dođite da zajedno gamujemo i napišite mi u komentarima koje je vaše omiljeno kraljevstvo. Glavni kuvar, Dario Kesigi. Moram znači, nikad nisam pekao cijelo pile. Znači, mi smo sad u kupovini, kupili smo mesa. Ja sad pripremam cijelo pile, ne znam, gledao sam koga je gleza. Evo, mrak već počinje sa izazovom. Ej, već šta vam? Da, da damo mraku živo pile, ili da joj ispečemo i njemu. Mora živo da jede, da bi mogo da jede kosti, da se ne bi posekao na kosti. Ako bude teo da jede kosti, ja ne znam šta će on jesti. Mislim da će jesti kosti. Dari, oni su spremni, gledaj. Mislim da oni znaju šta će se desiti. Nemaju pojma. Znači ja šok sam uzbuđen i glasan kuke, sad kad se pogledaj tutorial, gledam ovu piletinu, nije mi dobro. Šta ti kažeš gledat? A i ti hoćeš pile? Pošto nisi rekao, pa nismo ti kupili. Tebi smo ćevape kupili. A što si nervozan? A to je to od prilike njemu, on ima malo ove štrange da vježe i to. Moje pile izgleda kada je došlo iz Černobila. Ako je sranja piletina koju sam spremio, ja ću reći da je sranja, znači meni nije sramota. Ali, prvo da spremimo hranu za ovu dvojicu, ove manje, da li mogu njih da pobedim? Tipa, 100% sam siguran da mogu brže od tebe da pojedem, to bi stvarno bilo smiješno. Oooo, dobro izgleda. Dobro izgleda? Izgleda kao Černobil chicken. Malo, brat, ne znam šta je ovo tu. To je puter. To je puter? Koliko si tu putera stavio ovog te? Tako i on stavio, brat. Ostalo još malo. Aha, dobro. Što plačiš? Nemam u ovom jako bitan dan, dugo sam razmišljao o ovom izazovu i ovako izgleda ova piletina Černobil. Piletina i ćevapi zajedno. Plačiš od luka, a? A da, ovi ćevapi, to je za kreti se sve. Što je kako dobro izgleda? Smešno. Ja sam kuvar. Ćevapi su gotovi. Izgledamo neprijatno. Oni spremni, gledaj. Ajde, pomiriši sam. Još, da tu ima. Uuu, gledaj repići, gledaj repići, gledaj repići, gledaj džubreta što će dede. Damo dva ćevapa, merimo vrijeme. Pa onda Dario dva ćevapa, pa Dario merimo vrijeme. Timer? Čim zagrize, klikit ćemo start. Sad. Zdravo, pizza. Ajo, brate, gledaj tvoja tehnika. Krej, krej. Ručke. Brišemo podove. O, ovaj drugi je sadro, brate. Čekaj, da imamo. I još. Još malo, još malo, još malo. Stop. 40 sekundi. Na prvog je pojao za 30, drugog za 10. Oh my god. Pa ubrzo je malo na kraju. 40 sekundi. Aj ti? Ja sam pogrešila.
Šta? Snimalo je Kratos, ali nije snimalo kad si ti jeo ćevape. Uopšte nisi ni upala snimanje. 20 godina sam već youtuber, ti ne znaš klikam snimanje. Dobro, ja sam pojel za tipa 13 sekundi. To ćemo baš to klip samo za... Jednom, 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 da li negdje stići? Pojao je! A da biš nagradu. Oh my god, daj nam kreći. Oni gutala će vape, ali gniž vako. Ja sam vako. Nižao. Guci, ja sam jedan će vape, pojao ni pojao četiri. Znam. Znači, ako tebe hlad pobjedio, pa kako te neće mrak pobjediti? Možda neće, možete pojao cijelo pile. A ti? Možda ni ja neće moći da pojedem cijelo pile. Hlajba, ti si ti normalna. Ja sam u šoku, Goco, brate. Bravo, hlaj. Stiže takmičar broj 3. Takmičar broj 3. Di si, mili? Mrak, šta si te osjetio? Šta si osjetio, mili? A, lijep je. Ćemo ručkama. Ćemo da ručkama, pile. Ćemo da ručkama. Strpi se malo. Gle, rep. Gle, lik, brate, naviko na piletinu. Juju. Mrak, nemoj da počneš. Pustim bar ovo da pobedim, hladno je osramotio. Molim te, pustim bar tebe da pobedim. Nema šanse, on jede ko mećava, brate. Gledaj kako on izgleda. Moram da, kako on jede, moram i ja tako da jedem. Joo, što si ja? Znaš kako on benčuje? Vidj kak' je ja. Gledaj muskulus, vidi. Sav je jak i nabildon, moram da jedem kao on. Kod njega ne mogu da pobedim, nikad neće biti ja kao on. Zašto jedem u teretanu ako neće biti ja kao ti? Koliko još? Još 20 minuta. Možda... Iskreno me baš zanima šta će se desiti. Mrak je spreman, ja vidim po njemu. Znaš, će biti najgore ako nisam dobro spremio piletinu. Da, bit će gadno. Trenutak istine. Jedini problem s ovim izazovom može biti to jer su oni naučeni da ne jedu sa stola. Takmičimo se ko će prvi da pojede cijelo pile ili kad odustanemo vagamo kome je ostalo više. Nema joj, jesam ja rekao da je devom naučen previše. Aj, aj, dobro. A ovo Dario, on kosti. Znaš koliko je dobra piletina? Znači najbolj piletina koja si jeo. Stvarno. Čim kako mi izgleda bijelo meso. Ah, moje vruće. Trebam mu secnem. Neće da jedem. Da, mora se seče. O, pola pileta. Inače, prema što smo počeli, smo gledali da pile budu, oba pile imaju oko kilo i po. Možda je 10 grama razlike, kad smo birali. Ja sam napao prvo belo meso, tu ima najviše mesa. Da skinem kilažu s pileta. Mislim da ću ja pojesti da ovo neće moći. Čekaj, zaglavilo se, zaglavilo. Bravo. Prvo gotovo sve. Dobro, on je sprinter, on inače brzo trči. A ja sam maratonac kontač, ja ću ga na duže staze pobediti. Da, mrak. Naravno, on će pojesti 2 kilo pileta. Ma kako je. Buraz, lik ima 30 kilo, ja 120. Ne može li biti jače od mene nikako da pojede brzo. Belo meso jede već. Da. A on je malo sporio bar? Ma kako je, brate? Pobećem, zašto ja njemu moram da sečem meso, bre. Sad moram i ja se ozbiljim. Da ću ja vas zastignem, ne, ti pojem, tamo se malo ladlo pile. Ah, nije. Kako on tako alav? Mi smo trebali da kupiti 10 pilića da imamo koliko će pojesti slik. Ovo je baš neka velika. Ja više ne uživam, a dobro je pilite, ali ne uživam više. Vidi, on je baš gospodin, on čeka da mu se iseče, znaš. Goci, ja ne mogu. Dario, mi smo pri kraju. Još malo, još ovo je ostalo. Jesi dobro? Nećeo moći, odusat će lik. Ja vjerujem mog mrak. Bravo mrak. Evo ga, jede trticu. Ja odustajem, brat. Ljudi, nijema više. Gledaj, alavo džubre, brače, lik od u životu ništa nije. Znaš da smo se pitali koliko dana će pričom tom da će ih pojesti cijelo pile. Pojao je cijelo pile. Sa kostima je pojao. Znači, jako strašno. Ti vidiš ti kakav je on životinja, brate. On je jako strašno. Pogledaj ti njegove mišiće i kako je lik građen. I ne da je pojao piletinu, nego on je, brate, udovalio piletinu. Nestalo je pile. Pogledaj ga, brate. Mrak, ti si pojao pile od 2 kile. Bravo, mrak! Bravo, lijepi! Daj žapu, daj žapu! Gledaj, Gucu, nije mu dobro, on je uvijek vesao. Gledaj lik, brate, nije mu dobro. Nije, može si ishajpuj, mrak. Aj, pipljim u stomak. Moj tvrd. Ojo, deb.
Ti se naduo lik? Jeste, naduo se. Mrak, jesi dobro? Mrak. Šta smo mi se njega naučili, brad? Izgleda jako guilty. Šta smo mi se njega naučili? Pojeći pijeli od gili ipad. Bravo, mili. Da, ti šapu. Da, šapu. Lik se osjeća krivo, zna da ne sme da jede. A osjeća se tek kad je pojao, tek onda mu je krivo. Bravo, Mrak. Što se mene tiče, ostalo mi je pola belog mesa s jedne strane. Dobar si. Tu i tamo na nekim kostima je ostalo još po malo mesa. Znači, nije da sam i ja bio loš. Ovo je zadnji deo leđa, to nisam ni gledao. Ali ja sam, ja te, skoro celo pile pojao. Svaka ti čast. Ali Dario, on ima 30 kila, ti imaš 120. Kako, on ima veći želudac? Lik je monstrum, gledaj ga, brad. Što se osjećaš krivo? Ručka mu. Ajde se sakrimo drugu sobu da im daću pojesti ovo. Ajde. Zašto lik ništa ne radi? Evo ga, ustao je. Spava lik. Ajde sad imamo ko će prvi. Ajde. Opa, Kratos. Kratos prvi. Kako je ćubar Kratos? Gde je hlad? Eno ga jedi i on. Kako su alavi, gledaj. A gledaj, evo nas, ali islazimo, gledaj. Kratos se masti lik. Hlad. Pa, bacaj su pijeliti ono pod. Mrak, ono bolete dupe, ručkaš, a? Vidite da su mi ovdje boliti. Mrak, gledaj, ovo se srušili, brate. Prijatno, ljubav. Hvala ti, brate. Mrak, brate, još pojes 5 kila piletine danas. Tri masna dečaka. Moramo ih voditi na poljano, siseru. Tako duva vetre da mi se suze oči skroz. Nikad nisam mislio da ću izgubiti od Kena u jedenju. Šesti put Kenja danas. Sada već neku vodu sere. Ajmo brak, idemo kući, ajmo. I za kraj klipa želim samo vas podsjetiti da skinete Dice Dreams, imate link u opisu videa, igrice je potpuno besplatna. Dođite da zajedno gamemo. I hvala puno Dice Dreams što su sponzorisali ovaj video. Ćao!